Ovo je znači žara. Žara, stare. Žara, prava žara. Žara, jes majke moje. Aha. Znači žara, zapite, hajde, sada načupamo. Aha. Da. Načupamo, Nuki, dobro žari. Ušto žari i pali i žari. Čekaj, nisam večeru, evo. Ha? Nisam večeru. A jes, dobra žara je. Da li je? A da je ovako u novembru, da je ovako friška i mlada. Ja, ovo nisam vidio još. Sutra će biti pita, evo. Žarimo se, znači. Žarimo. Ja, daj još jedan džep, moram natrpati. Ne, ne ti ne trpam. De. Ali ti još neko obilja. Drži. Ajde, da. Sad nemoj otuda. Ma čekaj, evo. Samo ovi vrhovi se uzmaju za pite umjesto zelja. Eno, on znači, će... rukavice me štite. On biologu priča šta treba čupa, šta treba jesti. Evo, ovo će biti pita od žari. Evo, moj dragi, ja. E, stvarno, ja ne vidim... A šta ovako se jede žara? Uuu, što je vruća u vidu. Al smeka. A šta misliš kako je meni? Svaki dan tako. O, pa zato si ti, znači, pucaš se žarom, jel? Ti se žarom udara, znači, sad sam ti otkrio tvoje ove ovdje. Wow. Čekaj. Deti, stavljaj. Evo, bit će pita žarne. Bit će. Bit će sutra žarne, pite. E, kad ja napravim jednom salata, ne vidiš oči i pojedi. Ali ovo bride rukice. Klećeš majku, reći ćeš mama. Evo. Ušto si ostarila, ne znaš salatu da napravim. Aaaa, je vruća. Šta vruća, Bog te ljudi. Ja što ću stari, daj. Poštimalo. Uhu, nemoj toliko. Oho, mažala. Ma? Jo, žarimo se, mene je... Ajmo. Žari. I pali, žari. Ima vam još jedan sa žbun vidio. Evo ga. Evo ga. Odi vam i njega malo da obrim. Odi, ba, treba mi zapite finu da ima. De? De, Nuki? Ma za doručak mi slučaj nemo. A jel meni dosta ovo zapite? Čeka, de mi još malo. Nemoj to. Neću puno. Pusti. Ostaj ba salata, evo. Nemoj zabava, evo. Jes, dobra žara. Jes, mlada. Evo, mlada. Vi ste, evo. Biće sutra žarci. Hoće, stavljaj.